Ja sam mislio nešto drugo. Eksplodirat će mi se. A? Eksplodirat će mi i glava i telo. Popij, pa nemoj zajebavati. Ono je donao Tara i stavio ovdje. Ostavio neku pilotu. Da jedeš. Vidite, ne boli i ovo ovdje nešto ne nateka. Nekako ubra nešto. Ovo bi se povlači. Kad ti to zbolilo, kako? Ne pulsira, nemam pojma. Sad kad sam se pipnuo ovdje, ovdje mi bude žeza, ono kad prije što ću se prehladiti, ona mi nabubri. Aha. Možda si se i sad malo nao? Nemam pojma, brate. Od stresa pada imunitet, jebi ga, deki, to je normalno. Krenu sve izvašta. Gleda. No, nemam pojma. Če? Stiske mi se vidjelica. Sad si te popusti od ovoga. Moraš da ih i da popiješ nešto kad se iznerviraš. Pite mi onda da se stuširam, ne? Pite mi onda da se stuširam. Da kljokneš tamo. I sad čekaj jedno 15-20 minuta da počne ovo da deluje, pa onda, znaš? Hajde. Da prodišaš, razumeš? Ne mogu ti opisati, znaš kako lobanja me boli. Pod pritiskom. Sad će od ovog i da te pusti, znaš što? I u grudima da te popusti i da ti spadne pritisak. Razumeš? Aj, daj te više, nećeš biti mali deki, sad ćeš biti veliki deki, kad prođe sve ovo, ajde. Ja razmišljam sad sve, znaš, koja je gadost. Vidi, to je normalna stvar koja se dešava u životu. Momo, ako se to desilo u 40 i nekoj godini, jel razumeš? No, da. Vrlo slična situacija. Kleo se u moju mamu i imao je troje dece. Prva žena mu je poginula. Kleo se u moju mamu, ima troje djece, u nju se kleo koliko je volao, kad je priča istinu. U nju se kleo kad je priča istinu. Znači kad se zakonovnica u svet zna da ne laže. I desi mu se tako situacija i on se sve, i sa majkom, i sa sestrom, i sa bratom, se svim nisakim nije pričao. Ja sam krijući bežao, ja sam, mislim da ja njega volim. Znaš, ja sam sve krijući sa njegovom decom, da mama ne zna, kao idemo da šetamo, ja odim da ga vidim. I to smo krili od mame, ubila bi me mama da je znala. Jer je baš bila ljuta. Nije mogla da veruje šta je se u životu desilo, da on zbog tamo neke, ne razumeš. A ona došla tu, na početku živjela u kući, i mama moja zvala je Šačka njih, baba i deda tu žive. Da vide kako si. Ona kaže, nemoj da ti se desilo više ovaj broj da si okrenula telefona. To moja mama je kuća.
kojoj ona živjela ceo život rođena. I ona jebe, mamu, pičku, ovaj se naljuti, što kako ti smeš, kaže njoj to da kažeš. I onda, u 40. nekoj godini se to desilo. I onda se raziđe sa njom. I kad su, razumeš, posle nekog vremena, kad su se sreli, sam opet ostala samo mamu, mislim. To je apsolutno normalno. Znaš, te stvari se dešavaju. Bolje što ti je s 20 nego s 40, ako je već moralo da se desi. Razumeš? Ma za ono, kažem, uopšte kompleks je od izlaganja njenih do svega što se desilo do... Zato što neću da napravi nešto što spinuje priču. Pa naravno da spinuje, ali znaš zašto? Zato što ste ćutali i lagali sve žive. Ja sam rekao malo pre, možda neko nije direktno uticao na Dejana da uradi nešto u životu svom. Ali, znaš kad se zna, prvo ne smeš da dovedeš sebe u situaciju da budeš u lošim odnosima sa porodicom svog. Ne smeš da dovedeš. A vidi, a znaš što je ono u toj situaciji? Razumeš? Zato što je sebe predstavila najgoru moguću. Pa ko bi želao to u kući? Pa evo ovi ljudi neće da čuju se. Car, neće da čuju se. Pa on rekao onaj dan, čuo si, drao se ovo. Da, još sam čuo malo, nisam skušao. Molili ga da se otaro si, nije, da ovo da... To, pa šta je ona njima uradila? Nije njima, druže. Nije njima. Šta će njihovom detetu takva? Pa ja sam rekao, jedi s njim u raspravi. Ali to nije ona sad, ona je bila, još je ona bila oprana brakom s tobom. Kakva je bila tada? To ti ne možeš sebi da priznaš, ali svi mi to znamo kakva je ona bila tada. Ti si se zaljubio pa si opravdavao. Jel razumeš? Pa znamo, ja nije sad 90% stvari jasnije. E, znaš, i neće brejte ljudi u kući to, nemoj da me zajebavaš. Pa po cenu si, pa po cenu toga. Mislili su da ćete time... Da ti me nekog sprečavaš u nečemu, razumeš li me? Ali jebi ga, 21 godina, vrela glava, ne znaš ništa, ideš ko krava kroz kukuruz, ideš kroz život, misliš da je sve to... Zaljubio se će. Druže, u koga se zaljubljujete? Šta je s vama? U koga se, druže, zaljubljuješ? Ču je konkurs, ću ja da napravim, ne skiraj se, kad izađu. Kad kažeš da ti se svidelo, sedit ćemo, komisiju ćemo da napravimo. Veće. Da, ja ću da predsedavam moralni konzilijum, stavit ću Davida u konzilijum i rešit ću kaj je to, ako ne budeš njivo ženio. Vidi, znači, i onda nije to pitanje kao šta sam uradila. Druže, sebi si uradila. Razumeš li me? A da. Dovoljno je odvratna slika u tebi da ti ne želim ni u komšiluku, druže, a ne za sina ili za brata ili za bilo koga. Moj da me sprdaš, razumeš li me? I kao pa nije ona kriva. Druže, kriv si čim se takva slika o tebi ide. Kriv si. Ako si loš, neću te u kući, druže. Jel, šta to tebi nije jasno, jebote? To, da li mi možemo s nekim ili ne možemo, znaš? Kao, pa kako Biljana, ovo kako Biljana... Druže, Biljana ima dvoje dece, Biljana ima 50 godina, koliko ima 60, koliko Biljana više ima. Može ona reći što god hoće. Ali kad dođe moje dete u pitanje, e tu ne važe ta pravila, nego druga pravila. Jel razumeš ono što ti je kao prebacilo za dete? Ja bre mogu da radim što god hoću, se zjebem bre s kim ja hoću. Ali neko ko je moj ne može to da radi. Ja kažem sad, s obzirom na početak cijelu noć kako je išlo izlaganje, olakšalo je papir. Prvo je papir nije predstavilo ništa. Jedno je papir toliko olakšao da će između njih da plane sve opet ponu. Olakšao ti papir sve. Drago što ti se desilo, da ja treba da te batalim, da ja tebe ne interesujem više, ni šta ću, ni kako ću, ja sam tebi, ne vidiš me više. I pojavi se mamlas koji ti je sredio papire, svoji usta mi kaže, nije možda bilo lepo što kaže mene, hvala što si skinu ovog majmuna, da, vodite ga kući, mene ne interesuje, ja sam srećena ovdje. Milina, još mi ga skinite s kurca, vodite ga kući. I hvala na papirima, ako ništa, bar si za papire valjao. Normalno. Tačka kraja, ne, nego ona ustala da nabije sve moguće što je ovih mjeseci i pol dana bilo. Stvari, za drugovizija. Pa zato je car, zato se car ovako i ponaša. Zato što je skonto što ona radi, da i njega šalta tako. Samo je neko ko malo razumije. Samo se prevrće. Samo prevrneš priču. Šta tebe interesuje, šta će ću raditi? Ja bih sad rekao,
Jo, Bog, ti sreću dao, mani me budale, trega u pičku, ma, razumeš li? Hvala Bogu. Ako ne želim, razumeš ono da te vidim, razumeš? Ali ne, ona ne želi da te vidi, ali ne želi ni da bude kriva. Ja sam je pitao, jel tebi prioritet da budeš u pravu ili da budeš srećna? Te prioritet da budeš u pravu, onda nisi srećna. Da, ne, jer se nju ne više boli. Boji se da li će uspjeti kad izađemo odavde. Boji se uspeha. Pa kako, što to nju interesuje? Interesuje. Zato je bila komentarisala pravo da ću uzeti sve pare, ovo ono pa danas kao moja kuća, moj auto, moj tedi, dovoljno će on kao zaraditi ovdje. Što te briga da li će zaraditi ovdje, koliko ću, šta ću? Bože, gospod. A razumeš? Pa ne razumem. Pa to je to takmičenje, ona se sad takmiči sa carom. I sa njim i sa mnom. A kako ako voliš nekog da se tako... Mene hoće da ukanali, a njega hoće samo da promeni, da bi ispalo kako ona može da promeni neku koja je... Da, da kako ga je ukrotila. Da. Eto, mladina nije uspjela njega da ispadne veza. To je, ali meni nije jasno kako kad voliš nekog ne piljiš mu dupe, a ne da se takmičiš koga boli kurac. Mislim, da se ne lažemo, nailazio sam i ja na to u životu. Ali meni, kod mene to nije prolazilo. Razumeš? Razumem, ja sve ja razumem. Onda danas sam, kad sam ustao da pričam, ne pričam da vraćam se scene. Ja. Koliko sam stvari, brate, neko ti umire ti na očima, alterne. Tebe ne interesuje, druže, ti ideš, ulaziš, šta će meš, meni ona pušao što je nosio kao kuljaču. Ja demoliran, raznet, brate. A znam, ja video sam, na svoj to. Branim i puštam da se i po braku, i u čaurina, i ja nisam interesantan, kao ne sprdam se ovom. Što se stane u svođu na prvom, da ću rekao, bravo, top. Ali to je, vidi. Ali nema već, ja opet neću da poreću, to su glupe stvari, da ja to poreću neke... To je... Neki ne interesuje. To je to što ste vi radili, to je svima bilo jasno. Ali vidi, morate se u životu ljudi pomiriti sa činjenicom da mnoge stvari, veruj mi, ljudi sa strane bolje vide nego vi sami. Jer kod vas je uključen, kod ljudi je uključen, kod nas u stvari svih, je uključen moment emocije. Znaš koliko se ovdje meni stvari u trećoj sezoni činilo nepravedno? A kada sam izašao, video sam da su maksimalno pravedne, jer su meni neki ljudi bili dragi, pa me bolelo. Da. Razumeš li me? E, i tek onda skontaš da moja pravda nije tvoja pravda. Razumeš li me? Kad se uključe emocije, tu nema druže pravde. Grizo bi sve ispred sebe. E, to ste vi negde radili, ali ste se takmičili i pravili kao... E, znaš kao, ja ću ovo, ti ćeš, razumeš? Zato je sve delovalo kao dogovor, zato su vas svi optuživali da je fejk, zato su svi optuživali, razumeš li me? Jer kad su emocije uključene, maco, nema takmičenja, nego piljiš mi u dupe i piljim ti u dupe, titram ti jaja, druže, i dajem ti vetar u leđe i još te guram. Još pritam kao ona, ustaj kao ona se zvinjena, s kakim sam se ljudima zamerio? Znaš, gdje sam ja sve išao da bi upoznao dude, brati, kakve sam ljudi upoznao, da ne bi imao s budalama, s večara problema, razumeš? I sa tim nekim ljudima. I ona ustaje, ona se šatru kao svima, se izvinjuje. I ja sam, znaš šta sam ja ljudima sve, zbog nje, ne zbog mene. Niko mene od njih nije, jer sam svima bio gotivo. Nego je, ali neko krenuo nešto i... Sad se mi je pitao napolju, da te pitam jednu stvar. Da li si ikada u životu, a ja znam da jeste i video sam poruku. Da li si ikada jednoj majici napisala da nema više sina? Da li si ti normalna? Da li si ti normalna? Zamisli da ga rodiš i da ga podižeš. I da ti jednog dana stigne poruka, nemaš više sina, neće te vidjeti u životu. Rekao, da li si ti normalna? Da li ti razumeš osjećaj? Evo, ja sam rekao da je to mojoj majici neko napisao za moju Jovanu. Kunem ti se, nož na delove bi te rastvorio. Evo. A ne bi ti doneo prasence, ne bi te provocirao s prasence. Evo, sve to, nek je bilo kako je bilo. Taj svih 5 godina. Neka je bilo šta god je bilo, ko je kome šta rekao, ne bi to. Da. Ako si prije mjesec dana stavila tačku na mene, šta ti našla nešto kurac? Novo. Pogotovo posljednje dve nedelje gdje upražnjavaš seksualne aktivnosti, gdje proslavila si razvod seksom u hotelu koji je prštao, ovo će vidjeti još jednu rundu, i gdje si mene stavila po strani, ja te isto ne držam, šta te briga, ko se meni javio, ko se meni, pogotovo ko je to porodica. Da li ću se ja s njima izmiriti, ne, to nije na tebi više. Naša u veliki rasprava, problem, nisu se složili s izborom i ustrašati. Naša rasprava ne može biti u vezi nje.
Naravno. I u vezi onoga gde sam se ja osjećao povređenim u određenoj situaciji. Da, ali zašto? Dobro. Dobro, opet... To ćete vi pričati, da, to je druga stvar. To je druga stvar. Ima još nekih tu situacija gde je moglo to mnogo mirnije i drugačije. Nebitno, koliko god oni mrzeli nju, ne volali ili ostalo. Mogu da se izniveliše da bude bar malo blaže. Ne mogu hvalati. Razumeš? Razumem, ali vidi još jednu stvar. Razumem to sve, vi morate... Neko, i opet, tu je nebitno šta će biti priča. Bitno je da tebe to ne interesuje. Da, što te boli? Jesi dobila papire? On je njima već oprosti. Pa hvala Bogu. Mi su kažeš hvala Bogu nego šta nego je oprosti. Razumeš? A neka, on je njima već oprosti, a odmah će da se zak... Druže, nemoj da me sprdaš. Da mi je prvi put slinu, kad je ne rekla kao, nije on sam, eto uvek može se vrati u veternik, on. Pa onda kada je krenulo drugačije se odvija, onda kao, o, hoće da ga ubaci. Ružno je to. Ja sam zato i rekao, što tebe boli bre kurac? Šta te boli kurac? Šta će oni da rade? Pa i ti tebe se otac odrekao pa si se pomirila s njim. Šta je bilo? Dovoljno što je ovaj rekao, poče se pomiri sam. Ko možda me zagrešio... Ma nije, ovo je porodična priča. Ne, kažem ti uopšte situaciju gdje... Nije se otac odrekao pa se pomirila s njim, jel tako? Tako je. A sad si ti problem, tebi se niko nije odrekao. Nici nešto obruko nekog, razumeš li me? No, ti nici obruko nekog, nici narušio tu neku tradiciju koju, na koju se svi živi nešto pozivaju napolju kad je to ona u pitanju. Niti ovo, niti ono. Što, čime si ti obruko? Ti si se ružno poneo možda, imao pogrešan izbor. Razumeš li me? No, da. Nisi ti njih ničim obruko. Što si ti uradio, druže? Zbog tebe neće sigurno u njih da upiru prstom, razumeš? Što ona spomenu njene roditelje? Pa njene roditelje mene vole, brate, njena cijela familija. Ali to, pa da, ma, danas... Da, ona spominje kao ko je njih govorio, pa normalno će mi govoriti kad me vole. Danas sam ti to rekao. To da tebe njeni vole, a nju tvoji ne vole, govori dosta o tome ko je kakav tu. Glumac, lego sam ti ovde samo malo. Ne, ustoću. Ne vam ću, prebacit ću se vam. Razumeš? To, ovaj, kako se zove, to mnogo govori. Razumeš? Znači, njeni roditelji smatraju tebe dostojnim da budeš u braku s njihovom ćerkom. Ali tvoji nju ne. A teško da postoje roditelji koji vole da im je dete loše i da im spati. Ako nemaju neki krupan razlog. Jel razumeš? Da. Nemoj da me zajebam, pa oni da vole da ti patiš, sad ne bi ništa uradili. Jel sad razumeš? Ma razumem, ja razumem sve, brate. Pa sad? Pa nije, ja... Pa kažem, sad. Uvek razumem, nego jebi ga neki... To je ono što Manson majmun radi, razumeš? Pa sad sam im rekao. To je, ali ne moš, ne dati se onda, da on tu, on shvata, vidiš mu po pogledu. Ne da, to je ta greška što ja sam tu grešku imao. I ne do Bog nikad više. Znam, rekao sam mu sad. Ne možeš. Neke stvar, čim osjetiš da ti... Mora, ne možeš zato što si pička. Moraš, druže, ostavio sam kad sam najviše volao zbog takvih stvari. Ne možeš meni da kažeš da ne može kad sam ja mogao. Ja ne priznajem ne može. Ja ostavio, ja crkavo i nisam se pokonao. Znači, može. Ne mogu pičke, koš, pošto ste vi pičke, ne mogu pičke. Pa jeste. Ne mogu pičke. Samo no, pička no, možda kaže ne mogu, druže. Koja je bila gdje sam stao na njenu stranu? Cijela kuća u resu, kad je ono to moguće. Pa, da, gdje ti si sad stao u situaciji protiv samog sebe na njenu stranu? To je šokantno. Da. Ja kažem njoj, kaže ja nisam ništa tražila. Ja kažem ti nisi tražila rečima, ali postupcima. Postupak da pošalješ majici takvu poruku, pa onda kao pomiri se. Jer ako ja tačno znam šta je Dejan radio. Dešavalo se meni u životu. Ne tražiš ti ništa, ali on zbog tebe, on radi ono što ti misliš da on treba da radi. Govara. Pa naravno. Je, pa ja sam kad sam izlagao, ja sam izgubio sebe, zato što sve što sam nešto radio, radio sam da bi odgovarao njoj, da bi to bilo tako pozvano je, kako jer treba. Jer sam ja mislio da to njoj odgovara. U stvari, nisam komunicirao, uopšte nisam potrebno. I ti kažem, David ode za Ameriku. Ja ostanem u giru, ljudi dolaze, meni je non stop pun lokal bio, non stop ljudi dolaze. Sad kako se družimo, trojci svi smo izginuli. Da. Razumeš li? I onda, ni ona mene terala da ja... Ne. Ali
Ne, ne bi ga, ja odem, družim se, Miljko, šta ćeš tamo sad, razumeš? Ma znam. I ona tu već polako počneš sebe da kreiraš u nekom drugom smislu. Jer je ona takav tip, devojke, da ljudi oko nje počinju da razmišljaju šta, kako će ona reagovati ako ja uradim to i to. Razumeš? Znaš, kako će ljudi reagovati ako ja uradim to i to? Kako će ona reagovati ako ja uradim to i to? I onda sve dublje i dublje ulaziš u takvu problematiku. A to je to kad izgubiš sebe. A ti, Maco, evo sad tek ti dolaziš sebi. Razumeš li me? Razumeš onom izvornom tebi. A to je prvo ko si uopšte, kako se zoveš i prezivaš, ti si sve izgubio. Šta si, da li si muško ili si udavača iz veternika, kao što sam te zvala? Pa da, ti prvo moraš da saznaš kako se zoveš, kako se prezivaš, ko ti je otac, ko ti je majka, ko su ti članovi porodice, gde se nalaziš, druže. A onda, sledeća stvar, odrođenost, promena grada, druže, ti si se našao kod Marsa pa u nekom tamo šepku, kako god da se zove to. Znači, ti si totalno omašio sve. Ti nisi išao ono polako ovako, ti si fup ovako. Razumeš, sleteo s puta. Ti nisi sleteo s puta tamo u kanjon. Ti si, druže, sleteo odmah. Još si mislio da ti je lepo, Maco. Neverovatno. Ali se dešava, ne, i pametniji od tebe su to odmah.